danima plače, ne može da dođe sebi, Tara Simov otkrila šta je razlog njenih suza. Da ti pukne srce, reality zvezda Tara Simov nakon raskida veze sa reperom Nenadom Aleksićem Ša dobila je puno starateljstvo nad zajedničkim psom April. Ona svakodnevno obraduje svoje pratioce fotografijama svog ljubimca i time ističe koliko je srećna što je sa njom. Simova je sada podelila jedan story gde plače i objasnila je zašto. Ja koja plačem od sreće što imam ovo malo čudo, napisala je Tara na storiju. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.